Danas se obeležava Dan osoba sa autizmom. Idemo zato slikom u grad na Moravi gde se radi na povećanju svesti i razumevanja osoba sa autizmom. U Čačku je Milena Sokić. Tako je, danas je i grad Čačak jedan od gradova, kao i osnovna škola 1. novembar. Oni daju punu podršku osobama sa autizmom i danas je ovde u gradu na Moravi maskembal, a ja ću najpre, pre nego što krenu ovi baloni koji će sada upravo biti pušteni, popričati sa jednom devojčicom. Kako se zoveš? Nataša. Ti ideš u školu 1. novembar, je li tako? Da. Jel voliš da ideš u školu? Da. Reci mi, koliko imaš godina? 8. A šta šalješ drugarima obolelim od autizma danas? Rubav. A našim gledaocima, rekli si da ćeš nešto da otpevaš za naše gledaoce? Rubav. A neku pesmicu? Ili ćemo to da ostavimo za drugi put? Sa nama je danas i psiholog Ljilja Marić. Dobar dan. Hvala što govorite za prvu. Pa evo na samom početku recite mi šta se danas zapravo dešava ovde u gradu na Moravi i kakvu to podršku pružate deci sa autizmom širom sveta? Danas tradicionalno obeležavamo Međunarodni dan osoba sa autizmom manifestacijom maskembala. Na ovaj način smo želeli da pokažemo da kako nijedna od ovih maski nije ista, da tako nijedna osoba sa autizmom nije ista i da sama ta sintagma spektar autizma to pokazuje. Znači, na ovaj način pokazujemo heterogenost ovog i problema i samog poremećaja koji se javlja kod velikog broja naših učenika, dece i, nažalost, sve više zastupljen u našoj populaciji. Hvala mnogo što ste izdvojili vreme za gledaoce Prve televizije. Sa nama je danas i direktor škole za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar. Dobar dan, hvala što govorite za prvu. Pa eto, ovim događajem nije danas sve završeno. Naime, čitava sedmica je posvećena osobama sa autizmom. Tako je, mi se cele godine bavimo i pružamo podršku osobama sa autizmom. Ovu sedmicu smo posvetili široj društvenoj zajednici, dakle da malo ukažemo na te probleme. Mi imamo niz nekih aktivnosti, obići ćemo nekoliko osnovnih škola sa nekom prezentacijom Moj prijatelj sa autizmom, gde vršnjacima ukazujemo kako to izgleda iznutra detetu sa autizmom. I najbitniji događaj nam je u petak, 5. aprila u 18 časova u muzičkoj školi. Gostuju nam dve mame, Gordana Branković i Bojana Nešić, mame djece sa poteškoćama u razvoju. To će biti jedna otvorena tribina i pružit ćemo podršku svim roditeljima i pozivamo ih da dođu, da čuju, da razmene iskustva. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu, a sada će biti pušteni i baloni. A moja drugarica će ponovo da vam pošalje ljubav, a posebno osobama sa autizmom. Izvoli, Lutko. Jel šaljemo ljubav? Toliko za ovo javljanje iz grada na Moravi. Studio. Hvala ti, Milena.